A umeđu vremenu, juče vam to nismo rekli, ali to i jeste bila jedna od vesti. Zelenski je ukazom, dakle, malo promenio istoriju, pa dan pobede u Ukrajini će se slaviti od sada 8. maja, a dan Evrope 9. I menjat ćemo mi tako istoriju, izbunjivat ćemo se i mi, stariji, odrasli, a boga mi i deca, šta se desilo kog dana i šta se kog dana slavi. I kada kažem malo pre da ćemo polako da se vraćamo u normalu, nekako se čini da nam se vraćaju teme kojima i uopšte nije mesto u medijima u fokus, ali u stvari, kad malo bolje razmislimo, ništa nije kao što je bilo. Srbija tuguje, učenici vratili su se u školske klupe, političari na svoja radna mesta. Imali smo protest opozicije u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Parola, zaustavimo nasilje, deo opozicije traži smenu Saveta REM-a, traže gašenje tabloida, traže hitno ukidanje reality programa, traže smene nekih od ministara. Predsjednik Vučić kaže da je očekivao neke konkretne mere, da nije očekivao suvu politiku. I pitanje je sada da li raste politička temperatura u Srbiji i kako će se Srbija izboriti sa gorućim problemom u školama sada. Da li može Srbija da stane na put copycat efektu na društvenim mrežama, pravljenju spiskova u školama? E, između ostalog ćemo o tome razgovarati ovoga jutra sa Tatjanom Macurom, ona je nekadašnja poslanica, i sa Žarkom Rakićem, on je spoljnopolitički komentator. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam, izvolite. Videla sam, Tatjana, da gostovali ste u mnogo medija u prethodnih nekoliko dana. Vi i ja se konkretno nismo videli, ali kakav vam je evo drugi dan nove radne nedelje, praktično 7. dan od kako se ovo desilo u osnovnoj školi u Vladislav Ribnikar. Kakav vam je osjećaj ovoga jutra? Kako se osjećate kao roditelj, kao... Osim što smo svi pod stresom i čim nas tako nešto pitate, osjećamo, da kažem, pojačan naboj emocija. Ja bih rekla da se tuga jednakim intenzitetom osjeća kao i tog prvog dana. Čini mi se kako vreme prolazi da je taj suočavanje sa realnošću sve bolnije i bolnije. Jeste, ali nešto vam nije u redu sa tonom, pa nisam ni sigurna da li su čuli naši gledaoci, ajmo samo dok vam ne nameste. Dakle, i za vas isto pitanje. Kako se osjećate danas? Šta vam je utisak? Po svakom slučaju imam gorak osjećaj u ustima, zato što se dogodilo nešto na što očigledno nismo bili pripremljeni, a posledice će biti veoma dugotrajne i nisam siguran da ćemo se veoma lako od toga osloboditi, pre svega zbog toga što se svest što to nasilje koje smo doživjeli dogodilo u trenucima kada i državi nije lako i kada imamo dodatne probleme, tako da ti udari sa svih strana veoma se teško podnose. I posebno kada imate mnogo posla sa emocijama. Da to nema leka, kao što znamo. A mi smo onako kao narod smo emotivni. Jeste. A ne preterano empatični. To je možda naš veliki problem. Ali nekako smo od straha prva dva dana, odnosno dan i po, koliko smo pričali samo o osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, a onda nam se na to nadovezala još jedna tragedija, još jedno masovno ubistvo u okolini Mladenovca. Mislili smo, sad ćemo da zbijemo redove, jer valjda svi želimo isto, svi želimo dobro i našoj deci i našoj državi i svi smo ujedinjeni oko toga. Ali onda kreću da se interesi pojavljuju, različiti. Svako danas zna šta je bolje i misli da je to što on misli ispravno. Da li treba da se ide u školu ili ne treba do kraja godine? Da li treba da postoji škola Vladislav Ribnikar ili ne treba? Dakle, mnogo mišljenja, a da li ima malo konkretnih odluka ili ne?
Pa vidite, ja mislim da, da to što ima toliko različitih mišljenja je u neku ruku i dobro. Mm-hmm. Pitanje je koliko tu postoji konkretnih predloga, mera. Ali ja čega se plašim? Plašim se da posle svega ovoga, posle izvesnog vremena, ne nastupi rezignacija. I to je bilo najgore što bi moglo da nas... Prema čemu? Pa uopšte prema tom delu naše svakodnevice koji nas tako ponekad opomene da nismo dobro radili i da moramo da nešto menjamo i onda se prepustimo jednostavno, pa ne možemo bolje, to je van našeg domašaja, vidite kako to sve u svetu se isto slično događa. Dakle, umjesto da verovatno ovo iskoristimo kao dodatni motiv za promjene, kakve god promjene one mogu ili treba da budu, o tome možemo da se kao društvo valjda dogovorimo, da ne postoje dve istine, mislim, tako, barem ne bi trebalo da bude. Ali u toj nekom raznolikom reagovanju, kako već vidimo da se događa, nadam se da će biti dovoljno razumnih predloga koje možemo da iskoristimo i koji mogu da se pretoče u neku našu novu društvenu situaciju i da na bolji način kreiraju našu budućnost. I zašto vam to kažem? Mnogo mišljenja. Dakle, juče smo pričali sa mnogo ljudi na temu toga da li je da li je vreme za proteste? Zašto je vreme? Da li je vreme za građansku šetnju, što ono juče nije bilo? Dakle, da li je vreme da se iznesu stvarno zahtevi realni koji će biti boljitak i doneti boljitak za naše društvo, a ne politika. Mi konstantno ulazimo u politiku i ljudi koje politika ne interesuje juče su rekli, pa dobro, dakle, da nije bilo politike kao teme, pa ja bi kao građanin, svi bismo izašli, jel tako, da šetamo negde u čast svih onih koji više nema i sa željom da se pokaže neka, da se pošalje poruka, zajedno smo, ujedinjeni smo. Zašto nije mogla juče šetnju da organizuje i vlast i opozicija i da se pošalje jedna slika u svet gde je više ljudi na ulicama nego 5. oktobra bez govora, sa jednom porukom ujedinjenja da želimo kao društvo da budemo bolji, a ne opet političke poruke, Vučić ovakav, onakav, dakle, menjaj Gašića, menjaj Vulina i tako dalje. Nekako su komentari da prosto nije vreme tome. Jel se slažete s tim? Pa jeste, mislim da smo propustili priliku da kao društvo reagujemo na pravi način. Odnosno, znate kako, imam utisak da smo zaboravili kako se mi kao pojedinci ponašamo u takvoj situaciji. I odjednom nismo uspeli da taj jedan pojedinačni osjećaj podignimo na kolektivni nivo. A imam utisak da smo mi svjetski prvaci da svaki problem odmah iskoristimo u političke svrhe i da tako ga zloupotrebimo. Meni mi liči ovo juče da je bila neka vrsta čak i zloupotrebe. Posebno ako se setim da su protesti najavljeni za nedelju, koja je također bila tako dan žalosti. To mi govori... Šta je ono bio juče? Skup građanski ili politički? I uopšte, da li je to bitno? Pa vidite, onima koji su stavili to na naslovnu stranu, očigledno da je bilo svog medija, očigledno da je bilo bitno. U ovim drugim medijima vidim da nema čak ni informacije na svim stranama. Ima informacije, niste pročitali, da. Nisam ja pročitala, video, da? Ali da, na svim naslovnim stranama, osim na naslovnoj strani Blica, ali svako ima neki svoj ugao. Dakle, neko piše o tome da je juče bio protest političke opozicije, neko piše o tome da su pozivali juče na protestu protiv nasilja na ubistvo predsjednika, neko piše o tome da je u stvari, čekajte da nađem gde mi je to što sam videla, pa u stvari to je to, to su ta dva ugla. Ali uopšte nije, kako da vam kažem, ni na jednoj naslovnoj strani nisu zahtevi. Pa čak ni na onoj naslovnoj strani gde je to centralna tema. Ja se sad ne bavimo više zahtevima. Shvatate, bilo je nekoliko zahteva koje je iznala jedna od aktivistkinja na protestu. Dakle, šta nam to govori? Pa dobro, bilo je zahteva, oni su formulisani u pozivu na taj događaj. Znači, pročitani su i to je potpuno jasno bilo, mislim, kakvi su zahtevi. Bilo je nekoliko detalja juče koji su bili grozni, katastrofalni, koji su na mene ostavili dramatičan utisak da moram da se veoma zabrinem da događaj
koji su bili tako pred 7 dana mogu da se ponove u nekom mnogo ozbiljnijem obliku. Ali dobro, ja razumem da delovanje opozicije, bez obzira kako se ona zvala, da je usmereno na smenu vlasti i da oni pokušavaju svaki povod da iskoriste upravo za takve svoje akcije. Sad, ako bih bio, mislim, slobodan da kažem, a da me ne optuže da sam politički sledbenik vlasti. Znate, ako nemate dobar program, onda vam je jedini program da rušite vlast. Mislim, i da ne birate motiv, trenutak ili bilo šta drugo. Tako to je opozicija uvek radila, ne samo sad u ovo vreme. Dakle, to je posao opozicije da traži... Ako se u ovom trenutku time bave, to samo dokazuje izvesnu vrstu beznađa u kojom se trenutno nalaze. Kada sam gledala društvene mreže, shvatila sam da ima mnogo ljudi koji su podržali ovu šetnju juče. Jedna od njih ste vi. Dakle, vi ste rekli građanski protest. Jel ste vi jedna od onih koja misli da svi zajedno treba da idemo u našu bolju budućnost i da nam je ovo jedna prilika i da jednom mirnom šetnjom se pokaže da smo svi ujedinjeni? A zapravo ispade da se sada oko politike sporimo, dakle, oko političkih zahteva. Kako vi vidite jučerašnju šetnju? Ja moram da budem do kraja iskrena, obzirom da smo se mi kao organizacija Mame su zakon bavili ponudom rešenja na aktuelnu situaciju, da nisam do maltene juče ispratila da u stvari je ovo bio protest u organizaciji opoziciji. Za mene kao građanku Srbije, dakle, je potpuno nebitno ko je organizator jučerašnjeg protesta. I žao mi je što nisu osetili potrebu svi oni ljudi koji osjećaju ogromnu tugu, ogromni naboj emocija i ajde da tako kažem, strah, nisu osetili potrebu da se ili nađu na tom mestu ili da na neki drugi način pošalju poruku da su protiv nasilja. Zato što mi ne smemo da izgubimo iz vida da bi ovaj protest svakako bio je masovan, izuzetno masovan, ja ne bih licitirala sa brojevima, čini mi se da je to neumesno, posebno u ovoj atmosferi pojačanog straha. Dakle, nekako mi se čini da je bilo važno i da se smanji pritisak na one ljude koji se i bave borbom protiv nasilja, a nisu se osjećali dovoljno sigurno, recimo, da izađu juče na neki masovni skup, ili im se možda neko od organizatora nije dopao zato što ga u stvari vide kao deo problema, a ne kao deo rešenja u borbi protiv nasilja. Tako da i jedan i drugi, ja sam se takođe na to osvrnula na društvenim mrežama, i jedan i drugi razlog su legitimni razlozi zašto neko se možda nije našao tamo, ali to ne znači da ne podržava protest i da ne podržava bunt protiv toga da je važno da oni ljudi koji su danas na pozicijima izvršne vlasti razumeju da postoje ozbiljni problemi u našem sistemu obrazovanja i u sistemu socijalne zaštite. Ja bih rekla da su nam to trenutno dve kritične tačke, a posledice su toga zato što smo se u prethodnim nekim godinama, i to zaista ne važi samo za ovu vlast, nego važi za sve prethodne vlasti u prethodnih 30 godina, bavili smo se jačanjem Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane i tako dalje. Dakle, bavili smo se nečim što u suštini, daleko od toga da nije važno, da me neko ne shvati pogrešno, dakle, za svaku državu su to sistemi koji su izuzetno važni, ali ja bih rekla da smo mi zakazali u određivanju prioriteta i veoma često ćete čuti, bez obzira, dakle, ko vodio tu raspravu u Skupštini od predstavnika opozicije, koji naravno po pravilu treba se bore protiv vlasti da žele da dođu na njihovo mesto, da rešavaju neke probleme, uvek ćete slušati kada recimo rasprava o budžetu da se malo sredstava usmerava na obrazovanje, da se malo sredstava usmerava na sistem socijalne zaštite, na zdravstvenu zaštitu i tako dalje, a da svake godine gotovo po pravilu imate uvećanje u budžetima recimo za sistem odbrane zemlje na bilo koji način. Tako da ja kao građanka ove zemlje svakako želim da pozdravim jučerašnje okupljanje, pre svega zato što je to bilo jedno mirno okupljanje, uz pojedine obskurne pojave kojima ja zaista ne bih davala bilo kakav veliki značaj. Oni ljudi koji treba se bave recimo bezbednošću predsednika države će svakako se pozabaviti pretnjama koje su juče izašle u javnost, ali to ne sme da bude
Ja bih voljela da vidim tu odgovornost. Dakle, odgovornost za izgovorenu reč, juče je i Tamara Vučić, žena predsednika Srbije, jako lepo sročila tu misao i žao mi je što recimo ona nema neki prostor veći u medijima, možda ga ne želi, možda ne znam. Dakle, zaista rekla je da nam nedostaje odgovornost za napisanu i za izgovorenu reč, da nam nedostaje empatije. Ja se u tom delu apsolutno slažem sa njom. Dakle, i vlast ne sme da koristi pojedinca iz tako masovnog protesta koji je zaista opskuran lik i svi mi koji smo na društvenim mrežama znamo o kome je reč. Dakle, njemu nije mesto danas na bilo kojoj naslovnoj strani, zato što to nije poruka protesta. Poruka protesta je mi želimo da smanjimo nasilje u društvu. A ljudi koji se nalaze na odgovornim pozicijama, taj protest ne treba da dožive kao političku krizu. Ja nisam sigurna da neko ko ima 60% podrške u društvu, čak i ovakve tragedije mogu dramatično da ugroze. Razumete, dakle, čak ponekad se dešava u nekim praksama u svetu da ovakve tragedije upravo učine suprotno. Dakle, hajde da izvučemo pouku, ako su svi građani juče koji su smogli snage iz, da kažem, nisu imali razlog da ne dođu, došli, izašli svako u svojim gradovima na način na koji su mogli da izraze tugu i zabrinutost. Dakle, hajde da vidimo kako mi možemo da pomognemo da se ova država što prenormalizuje. A da ne licitiramo sa brojevima. Dakle, ako je tako sve kao što vi kažete, onda je juče trebalo da bude more ljudi. Trebalo je, ali razumite da je bilo straha ogromno. Razumem, ali ono juče je upravo pokazalo da onda nema mnogo ljudi koji žele to o čemu vi pričate. To je onda zabrinjavajuće. Razumete? Dakle, mi da li možemo da napravimo mi u stvari razliku i da li treba da je pravimo politika i društvo? Zna se kako se to deli. Je li ono juče politički ili društveno? Pa nema skupa koji nije politički. Dakle, da li njega organizovali političari ili ga organizovali udruženja ili ga organizovali sami građani bez neke organizacije koja postoji iza toga, formalno pravno organizacije. Dakle, svaki skup na kom iznesete bilo koji zahtjev je politički. Zahtjevi koji su juče izneti, formirala ih je opozicija. Da li su to i građanski zahtjevi? Tu je sad onaj znak pitanja. Pa je li jesu? Ajde, dakle, imamo nekoliko smena do 12. Pa evo, mi smo imali recimo jedan, vi ste pročitali. Evo, sad ću da pročitam. Dakle, do 12. maja inače je dat rok da se smeni Savet REM-a, gašenje štampanih medija i tabloida koji objavljaju lažne vesti, podmetačine i kontinuirano, kako piše, krše novinarski kodeks, oduzimanje nacionalnih frekvencija televizijama za koje, kako kažu, sluđuju građane, truju i promovišu nasilje, Pink i Happy TV, ukidanje reality programa, odgovornost Gašića i Vulina, tražila se juče i smena Branka Ružića koji je dan ranije podneo ostavku. Dakle, jesu to zahtevi građanski? Pa ja ih iskreno ne znam da li su građanski, nisam anketirala građane, mnogo više sam čitala upravo na društvenim mrežama i od ljudi koji su se nama javljali. Dakle, da su pre razmišljali u kom pravcu i će se završiti školska godina. Dakle, jako su zabrinuti za to da li će se normalizovati nastava do kraja, kako će izgledati nastava za decu koja su išla u Vladislav Ribnikar. Dakle, to je nekako dominiralo u odnosu na ove politike političke zahteve, makar do ono što je došlo do mene. Ja ne kažem da ti zahtevi nisu legitimni, formirala ih je opozicija, oni se bore za smenu vlasti i to je sasvim legitimno. Oni će svoje zahteve, ispostavili su ih. Šta će da učine nakon što se ti zahtevi ispune ili ne ispune, vidjet ćemo. Ono što sam ja mogla da vidim... A vi vidite sebe na ulici 12. maja? Ako se ne ispune ovi zahtevi, jel ćete isto ovo misliti i izaći da pokažete da je to pristojna Srbija, jel, kako kažete, i građanska koja izlazi da šeta? Prvo, nisam sigurna da su organizacije ovog protesta samo građanske stranke. Dakle, tu postoji nekoliko političkih organizacija koje nisu građanske, koje su u svom vokabularu, u javnim nastupima u poslednjih nekoliko meseci i tekako zagovarali govor mržnje i produbljivali jaz među našim građanima. Pre svega mislim na one marginalizovane. Podsjetit ću vas da smo mi u septembru mesecu imali Pride šetnju. Dakle, to su prethodnih nekoliko godina bile mirne šetnje koje su
okupljale po nekoliko hiljada građana, što iz LGBT populacije, što onih koji žele da se izbore za njihova prava, da smo paralelno sa tim od političkih stranaka koje se nalaze i poslaničkih klubova u Skupštini dobijali poruke vrlo homofobične, vrlo ksenofobične, paralelno sa tim, i da smo imali takođe situacije eskaliranja nasilja, gde su se oni potpuno neodgovorno prali od toga, ali mi nismo nikome rekli da ide nekoga da tuče. Pa niste, ali ste kuvali tu atmosferu u kojoj će neko ko ima takve stavove i sa vama se slaže dobiti podstrek da može da napadne svog sugrađanina. Tako da ja zaista imam kao građanka ove zemlje problem sa delom organizatora, ali ja nemam problem sa idejom da smo mi protiv nasilja. I dokle god organizatori protesta budu imali kapaciteta da se ovaj protest usmeri isključivo i samo na borbu protiv nasilja, u kojem će zaista biti pozvani svi koji su zainteresovani za borbu protiv nasilja, sa moje strane će lično imati podršku. Ali ako to bude bila platforma u kojoj će se i dalje promovisati ideje, u kojima bilo kome sutra na ulici može neko iz čista mira da opali šamar, da ga udari, da ga istuče, da ga verbalno vređa na društvenim mrežama i uživo, to nije mesto na kome ja vidim sebe. Moje društvo u kojem želim da vidim da moja deca rastu, a verujem da nisam jedina kada kažem da zaista imam dovoljno kapaciteta da moju decu odškolujem preko granica naše države. Ali ne želite. A ja ne želim to. Tako je. Ja želim društvo koje je nulto tolerantno na nasilje. Da li je organizator protesta ova stranka, ona stranka, ovo udruženje građana, ovaj pojedinac, apsolutno me ne zanima. Znači, želim da vidim da poruke sa tog protesta su dosledne i da se nikada neće prekršiti. Onog sekunda kada izađe, moram da imenujem, Boško Obradović i kaže jednu ružnu reč protiv LGBT zajednice, protiv migranata koji se nalaze ovde, i ne samo on, tu ima gomila onih koji to rade, jureći jeftine političke poene koji nas na kraju, nažalost, koštaju mnogo, i kad kažem Boško Obradović, bilo bi nefer da ne pomenem sve one mangupe, gotovo pa i Skupštine, koji takođe na sličan način se obraćaju u javnosti. Dakle, sve dok ne budem videla da toga nema u javnom prostoru, moramo početi da osjećamo stid zbog izgovorene reči, zbog onoga što radimo. Znači, to mora da postane jedan osjećaj koji će se vrednovati i da kažete i vi kao novinari, mislim, vi kako da kažem i vodite nekako računa o tome i ko vam gostuje u programu i kome dajete prostor da se obrati javnosti, ali ima mnogo onih koji to ne rade zarad veće gledanosti, popularizuju ponašanje koje je apsolutno neprihvatljivo. Da li nam dugoročno treba da podstičemo kod ljudi mržnju i da na kraju eskalira ovakvim? Ja mislim da ne, i da ljudi gledaju ono što im se nudi. Ako im se ne nudi sadržaj koji nije obskuran, to neće ni gledati. Pitanje je, recimo, ovaj zahtev koji je izašao vezano za Happy i za Pink da ukinu zadrugu i ne znam kako se zove parove. Ne, traže da se ukinu, ne, pa parova ni nema. Dakle, da se ukine nacionalna frekvencija tim televizijama, jer kako kažu, sad čekajte samo da pročitam, sluđuju građane, truju i promovišu nasilje. Možemo li se složiti sa tim? Možemo li se složiti da u udarnom terminu kada roditelji recimo rade prepodne, a deca su im kod kuće, ne može neki slavnić koji je ubica da se obraća deci sa malih ekrana, da pritom paralelno sa tim zlostavlja svoju bivšu suprugu, svoju buduću partnerku. Dakle, to su sadržaji koji su apsolutno neprihvatljivi. Međutim, te televizije, čak i da kažu, a evo izašlo je sad skoro, mi nećemo imati, ne znam, zadrugu, nastavit ćemo sa tim, da nema. Profit ih vodi ka tome, dakle, oni ne mogu da se vrate na staro. Oni mogu da se bave možda rebrandiranjem toga, da li će to prihvatiti REM u tom kontekstu, ali da oni dugoročno ostanu bez onoga što je izvor, osnovni izvor njihovih prihoda, ja nisam 100% sigurna. A šta zamerate konkretno Happy televiziji? Zato što oni imaju taj perfidni način manipulisanja ljudima. I, dakle, to su neke emisije u kojima dolaze ljudi sumnjivih kvalifikacija, obskurnih stavova koji dobijaju prostor od nekoliko sati. Oni se ne skidaju goli, to je tačno. Oni se ne tuku u emisiji, pričaju prilično jednostavnim tonom, ali to su emisije u kojima se dovodi da li je u pitanje da li je zemlja ravna ploča, da li treba da se vakcinišemo, alternative nekim, da kažem, zdravstvenim uslugama. Jednostavno, to je program koji deluje ovako na prvi pogled dosta normalan, ali on služi za to zasluđivanje nacije. I treba dati prostor novim, postoji mnogo, ne laskam ni vama, niti bilo kome drugom, dakle, zaista ima novih
mnogo novih televizija, da li nacionalne frekvencije treba da ostanu na toj adresi gde su sada, ili možda treba REM konačno da razmisli da tu nacionalnu frekvenciju dodeli onim televizijama koji će poštovati zakone, propise, novinarske kodekse i sve što uz to ide. Da, dobro, bio je konkurs, otpali smo, dobili su ovi koji ih danas imaju. Tako da, eto, dobili ste odgovor na to vaše pitanje, ima li, nema. I okej, mislim, kako da vam kažem, ko gubi ima pravo da se ljuti od svih nas koji smo otpali. Ali, da li će nam ove sve teme koje, a mnogo je ovde stvari, ali ajde da krenemo od ovih poslednjih, da li će nam gašenje Pinka i Happy-a doneti boljitak? Dakle, da li je to realno uopšte? Kako da vam kažem, kad idete sa nekim zahtevima, onda ti zahtevi treba da budu realni. Šta je realno? Da se ugasi Zadruga ili realno da se ugasi Pink? Pa znate kako, ja nisam pristalica da se upravo na takve sadržaje tako odgovori na neki, ajde da kažem, uslovno rečeno, nasilan način. Ja mislim da treba da se stvori ambijent u kojem bi se oni sami ugasili. A šta to znači? To znači da treba da stvorite takav sistem koji će da ih jednostavno spreči ili da ih odvrati od toga da nude takve sadržaje. Kako se to radi? Pa veoma jednostavno. Propišete da mora da idu u nekim negledanim terminima, propišete da mora da plaću visoke naknade i poreze za takav sadržaj kakav nude, izgubit će se ekonomski razlog za postojanje takvih programa. Za to ne treba da budete mnogo pametni, već se to u svetu veoma lako rešava. Da ne govorimo o onom primjeru kako je bivša britanska premijerka, tako gospođa Tačer, rešila nasilje na stadionima. Pa više nema nasilja na engleskim stadionima. Znači, ne mogu da prihvatim odgovore da je to u ovim uslovima. Ne mogu da je to gašenje slobode štampe ili već kako se sve to radi. Znači, uvijek imate način ako ste ozbiljna država da to sprečite. A šta da sprečite? Šta treba da se spreči? Pa da se spreče takvi sadržaj koji urušavaju ovo društvo. Znači, ne možemo mi da sad govorimo da postoje dve istine. Ima jedna istina i znači, ako imate takav sadržaj na to od jednih televizija, niko ne može, ko je normalan, da kaže pa ja to gledam zato što je to dobro, zato što je to interesantno ili zato što to je u interesu društva. Ali, znate kako, valjda ćemo biti dovoljno pametni da, na primjer, ovaj jučerašnji događaj iskoristimo na pravi način. Ja mislim da je on poslao dve poruke. Da je poslao poruku i ovim snagama koje su organizovali, da ih nazovemo opozicija, ali poslao i poruku vlasti. Prvo, zašto vlasti? Zato što je bio toliko masovan da ne mogu to da previde. Znači, ja mislim da je ovo bio jedan od najmasovnijih protesta koji smo vidjeli posljednjih meseci i ne može to da se kaže, pa bilo je nekoliko šačica, nekoliko stotina ljudi koji su tu došli zbog toga što su bili zavedeni političkom idejom. Opoziciji ili onima koji su to organizovani je također to poruka. Znači da čak ni na ovakvom povodu, koji je više nego tragičan, nisu uspjeli da animiraju neku kritičnu masu, sad ja neću da licitiram, da je to trebalo bude 200-300 hiljada ljudi, pa da nateraju državu da sednu s njima, zaista stoji i da pregovaraju o tim zahtjevima koji su izrečeni, koji su, po meni gledajući, u najvećem delu isključivo politički. Znači, vi ne možete... Šta vam ovde nije politika? Šta nije, kad kažem šta nije politika, dakle, da kažemo da nas danas, odnosno juče, politika manje interesuje nego što nas je interesovala pre 7 dana. U tome ćemo se svi složiti. Uopšte me, trenutno me politika ne zanima. Mene interesuje sada društvo. Zanima me kako će deca da idu u školu, zanima me da deca budu u školi bezbedna, zanima me, za mene je jedna od najvećih tema, tema vršnjačkog nasilja danas, koje, jer će vam svaki roditelj koji je ušao ovde reći, e pa nadam se da ćemo sad uspeti da se izborimo sa vršnjačkim nasiljem. Juče je i predsjednik govorio o tome i rekao, pa i taj policajac koji bude bio u školi će pomoći da se vršnjačko nasilje smanji za čak 80%. Jer neće moći ti mali nasilnici da rade ono što žele. Dakle, šta je za vas ključna poruka koja se juče poslala sa skupa od zahteva? Koji zahtev? Pa meni je ključna poruka povod toga. Znači, to sve što ste nabrali, to je povod.
Kako je on dobio takvu formu da mi sada pričamo da li je sadržaj ovakav ili onakav, to već govori da smo uspeli, znači u tome smo verovatno svetski šampioni, da sve uspemo da pretvorimo iz najbolje ideje u sumnjivu ili lošu ideju. Dakle, ako je povod bio dobar, a jeste bio dobar i bio je tragičan sa svim svojim posljedicama koje ćemo trpiti narednih godina, nadam se ne decenija, onda očekujemo da taj povod bude eliminisan, odnosno da se društvo, država angažuje, pa i mi kao pojedinci angažujemo da se taj povod eliminiše. Dakle, nasilje, nulta tolerancija. Pa više nego nulta. Apsolutno. Ne postoji, znači, ni jedna normalna ili sređena država koje će dozvoliti da tako nasilje ugrožava njene građane, njene temelje i njeno društvo. Ali ako imate nedovršenu demokratiju ili kako god to hoćete da nazovete, naravno da imate ekcese koje ne možete čak ni da predvidite, ali država mora da ima mehanizme za svaku vanrednu situaciju. Znači, kako je ono bilo, ništa nas ne smije iznenaditi. Moramo da se stalno pripremamo da izbegnemo sve ono što se dešava u svetu. Vidimo mi šta se dešava u svetu. Mislite da je meni drago kad vidim da neki već opravdavaju ovo što se desilo? Pa evo, mi smo dijelili deo sveta. Evo, u Americi se upravo to dogodilo. 198. ubistvo od početka godine masovno je bilo pre dva dana. Pa šta to mene briga kao pojedinca? Šta vas to briga? Pa nećemo to da uvozimo sa zapada. Upravo je to ta naša, taj naš problem. Ili iz Rusije, da ne uvozimo. Taj naš problem pre svega medija i percepcije toga šta se događa. Pa da li mi kao pojedinci stvarno želimo da uvezemo nešto što će biti na našu štetu? Ja kao starija generacija, mi smo gledali američke westerne, pune nasilja. Tako, crtane filmove, pune nasilja. Pa se, ne sjećam se da je u to vreme bilo ovakvih odgovora koji su navodno povod, imali za povod ili tako uvoza sa zapada. Pa nije tačno. Znači, sa zapada dolaze i dobre i loše stvari. Na nama je kao društvo da usmerimo najmlađe generacije da umeju same da naprave tu razliku i da shvate šta je njihova budućnost. Dakle, kada sam već pomenula šta je rekao predsednik apropo vršnjačkog nasilja, onda bih voljela da prokomentarišemo još nekoliko stvari koje je rekao. Dakle, ako je njegov intervju juče koji je dao se osvrnuo i na političku situaciju i pričao je upravo o ovim protestima koji su održani. Dakle, u novinama danas, a toga nema na naslovnoj strani, ali je suština, hoćete izbore, dobit ćete ih. Pa samim tim je onda se pričalo i o tome da, evo to piše i Blic danas i sve, skoro sva dnevna štampa, vlada mi deluje kao raštimovan orkestar. Mora da bude promjen, ići ćemo na rekonstrukciju, pa na izbore ili odmah na izbore. Dakle, da li je on juče pokazao u stvari nezadovoljstvo svojim timom? Prvo, evo i vi ste sad, da kažem, možda nesvesno napravili omašku, taj tim nije njegov, nego bi trebalo da bude tim Ane Brnabić. U tome je i problem naše vlade. Ne, vrlo svesno sam je. Pa, moguće, mislim, da, izvinjavam se. Ne, ne, svesno zato što jeste, to jeste njegov tim. Tako, to je neko, da kažem, mišljenje koje vlada u našem društvu. Upravo zbog toga, dakle, da, kada bi naši ministri koji sede u vladi Republike Srbije manje se bavili idolopoklonstvom prema predsjedniku, kome pažnje svakako ne manjka, a više se bavili svojim poslovima, hrabrije donosili određene odluke. Ja sam sigurna da bi ovo društvo, kakva god da su moja politička uverenja, sigurno bilo uređenije i bilo bolje. Međutim, meni se čini da pojedini ljudi koji su danas na toj poziciji izvršne vlasti, posebno ministri koji su, da kažem, eto, najvidljiviji, možda su i više vidljivi nego što su narodni poslanici, do te mere, da kažem, se bave Aleksandrom Vučićem, sa druge strane, to je opoziciju koja se bavi Aleksandrom Vučićem i zašto narod je nezainteresovan, zašto niko neće, ljudi hoće da vide rešenje za probleme, neće vide da se mi bavimo svi sad, dakle, svako iz svog ugla Aleksandrom Vučićem. I ogroman problem ja zaista vidim, posebno kada su u pitanju ova, da kažem, za mene veoma važna ministarstva, ukoliko ja vidim da se oni bave Aleksandrom Vučićem, a ne bave se svojim resorima. Ko vam je zakazao u ovoj situaciji kada je reč o ministarstvima? Jako je teško reći. Dakle, bila bih nečovek kada bih ja danas rekla i mislim da bi svako od nas morao da dobro razmisli
kada bi rekao, znate, meni je sad Branko Ružić kriv za ovu tragediju. Ovo je moglo da se desi u mandatu bilo koje vlasti, moglo je da se desi u mandatu bilo koje osobe. Dobro je da je Branko Ružić podneo, recimo, ostavku zato što osjeća moralnu odgovornost, to je između ostalo i poruka države da želi da se uhvati u koštac sa određenim problemima, ali biti nečovek i reći i stavljati tim ljudima kakva god da su naše različite politička uverenja, zaista ja to sebi ne mogu da dozvolim. Mi smo imali masovne ubistva i ranije, i 2005. i 2011. čini mi se, dakle, u mandatima prethodnih vlasti. Ovo je prvi put da nas je zadesilo da jedno dete u okviru škole učini ovako nešto. To je zaista pitanje za čitavo društvo, ne samo za izvršnu vlast. Ja sam ovih dana, pošto silom prilika zbog tema nasilja kojima se inače bavi moje udruženje danas, bila sam često gost u medijima. I osnovna poruka mi je, da kažem, nekako sam koristila taj prostor, kažem da svako od nas pođe od sebe i da koliko god može doprinese da se stepen nasilja u društvu smanji. Država mora da uradi svoj posao, ova izjava ne abolira državu od odgovornosti. Naravno. Ali moramo da vodimo računa šta pišemo jedni drugima na društvenim mrežama, na koji način se obraćamo u javnom govoru. Mora neko da uredi, da vam kažem. Mi kad pođemo sami od sebe, mi smo tu odmah kalirali. Dakle, nama mora da postoje jasna pravila, jasne odredbe. Dakle, jer ako se kaže nemojte, budite pristojni, nemojte nekoga vređati, on će ga vređati. Ali ako ima kaznu za to vređanje, razmislit će. Dakle, to je vrlo jednostavno. Jer tu treba država da donese te odluke, ali i da nam obrazloži da to ne bude shvaćeno kao cenzura i kao mera represije, nego kao, kako da vam kažem, kao mera ograničavanja. Jedan od naših predloga da se reši ova krizna situacija u državi, to jeste jedno sistemsko i ne može da bude ni lako ni brzo rešenje, jeste da se zakonski uredi internet prostor. Dakle, to nije uređeno ni u nekim, da kažem, većim državama sa ozbiljnim kapacitetima. Postoji inicijativa na nivou Evropske unije. Nemačka se uhvatila možda i najviše u koštac i najviše para su dali za to. I mi to treba da uradimo. Mi ne možemo da pobegnemo od 21. veka. Mi ne možemo da pobegnemo od digitalnog doba u kom živimo. Mi smo generacija koja možda čak se ni nedovoljno brzo, ni možda, nego sigurno se nedovoljno brzo adaptira na promene koje se dešavaju u tom svetu. Naša deca mnogo brže odgovaraju na to. Jedan od naših predloga je, između ostalog, je da se probamo uhvatiti u koštac sa rešavanjem digitalnog prostora, odnosno internet prostora, zato što internet jednom za uvek moramo da nazovemo medijem. Znači, to je kao što su elektronski mediji, kao što su štampani mediji, internet je medij, s tim da nema nikakve granice da bilo ko može da napiše šta god hoće bez bilo kakve odgovornosti, ukoliko mu platforma na kojoj to piše dozvoljava. Vešti manipulatori će, dovoljno je samo da izbegnu ključne reči, da ih ta platforma ne banuje, ne blokira i tako dalje, ali će moći, ako je vešt, dovoljno vešt u tome da širi ozbiljne poruke mržnje prema sugrađanima, ideologije koje su vrlo štetne u većini sveta i zabranjene. I kako da kažem, dakle, mi, ovo je naš zadatak, a u taj zadatak za rešavanje moramo da prevaziđemo taj moment na sujeti i kažemo, sad nam treba pomoć dece. Oni o ovome znaju više nego mi. Tako je. Ali isto tako, svako dete, svaka osoba na ovoj planeti ima svoj matični broj, jel tako? Dakle, mi smo svi identifikovani po rođenju. A na društvenoj mreži je pružena prilika da budemo skrivenog identiteta, da nemamo ime i prezime, da nemamo neki matični broj, da se uopšte ne zna ko smo. Dakle, postoje neke IP adrese. Ali suština je da vi možete pod bilo kojim imenom da se upišete bez ikakvih provera i tako dalje i da radite šta god želite. Dakle, to je jedna anarhija, a ta anarhija pokazuje uvek probleme. Dakle, vi imate sadržaje, juče je prikazan taj snimak, ja mislim da je to YouTube, taj, šta je on, TikToker ili taj neki dečko, nije mi uopšte jasno ko je onaj. Pa videli ste, novosti pišu o tome sa naslovne strane, dakle, TikToker iz Novog Sada, inspiracija za masakr, dakle, navodno je gledao Kosta taj snimak koji je postavio VV, vidi se u klipu ubistvo i snajpera. Čekajte, da li je uredništvo, recimo, Happy televizije juče zaista moralo da prikaže i na nacionalnoj frekvenciji taj snimak? U 9:30 uveče. Da. Dakle, moja deca ne spavaju u 9:30. Verovatno ni vaši, ako su mlađe od moje. Znači,
to zaista nije sadržaj koji je bilo neophodno preneti da bi se javnost upozorila da postoji takav sadržaj na TikToku. Mm-hmm. Dakle, naši organi koji se bave redom i mirom, koji će se pozabaviti sadržajem koji je bio uočen, nema potrebe da mediji to isto prenose na svojim nacionalnim frekvencijima da javnost to gleda. Znači, uredništvo je moglo vrlo, ok, saznali smo odakle možda inspiracija, mi to čak i ne znamo. Dakle, dobar deo tih novina se i naslova završava sa znakom pitanja. Tako mi ni ne znamo da li je to poslužilo kao inspiracija, ali tome mesto nije na nacionalnoj frekvenciji. Novinari moraju da osjećaju odgovornost kada prenose određene vesti na način i način na koji će da prenesu te vesti. Da to ne podstiče sada jednu vrstu izazova među onima koji se sada nalaze na nekoj granici da možda ili razmišljaju da učine nešto slično, isto, jer se i desilo u 48 sati upravo zbog, ja ne mogu da kažem, naravno bilo bi potpuno neljudski da kažem da su samo mediji odgovorni, pitanje je bilo samo trenutka kada će se ti okidači pokrenuti, ali desilo se u samo manje od 48 sati da imamo dva masakra. Zar sad treba da svakoga ko je na granici sa takvim ponašanjem podstičemo da se dokazuje? Mi smo ti, ja hoću da kažem i to, dakle internet, malo prije ostala sam možda nedovršene misli, internet je dobar prostor i ne trebamo ga se plašiti na njemu, on je izvor fantastičnih, vrlo korisnih informacija i za vaš posao i za moj naravno, posao, samo je to prozor u svet. Mislim, u jednoj ono meri. Ono što je odgovornost roditelja danas jeste da zajedno sa decom nauče kako se koristi internet kao prostor dok se on zakonski ne uredi. Ja sam relativno skoro slušala, i to evo pominjem na svakoj televiziji gde sam bila, na RTS-u sam, to mi je privuklo pažnju, jer posvećeno baš i ne gledam televiziju. U jutarnjem programu je bio jedan đakon i govorio o tome kako je on sa svojim sinom pogledao recimo film Vidimo se učitulj. Nije on hteo njemu da ispromoviše taj sadržaj, nego su zajedno seli, pogledali i rekao mu je otac, vidiš sine, ovo što gledamo sada nije dobar primjer idola. Ne postoji brza zarada koja se neće završiti smrću ili nečim drugim tragičnim. Dakle, brza zarada nosi određene posledice. Ovo nije život koji ja tebi želim. Da može on kasnije, kada bude bio suočen sa nekim sadržajem, a da nije u prisustvu roditelja, mogao da napravi razliku između dobra i zla. Ali onda ne vidim problem sa puštenjem ovog snimka juče, rečeno nam je, evo samo da vam kažem, dakle, rečeno nam je da je taj snimak uznemirujuć i da je to nešto što ne bi trebalo ni da se nađe na internetu i da je to katastrofa i da je na osnovu toga počinjen ubistvo. Dakle, isto nam je rečeno da je sve najgore o tom snimku. E sad je tu ta granice, razumete? Pa mislim, ja nisam gledala iskreno intervju zato što sam imala neke druge privatne obaveze, tako da nisam ni odgledala taj snimak. Ne sumnjam da je neko napravio tu odskočnicu, ali pazite, u toj emisiji gostuje predsjednik države. Baš će teško neko da uzme da kaže evo sad ću sa 3 minuta da prebacim kanal, koliko da traje. Ne, nego je objašnjeno da je upravo to ono što ne valja. A vidite da to mislite da ovom đakonu nije džabe. Ali nije to taj način, dakle, niko nije seo i, kako da kažem, suočavanje sa tim kod onih ljudi koji danas, i pominju se i takođe ti copycat slučajevi, dakle, nije problem što ću ja sa svojim detetom možda i da budem suočena sa tim sadržajem u kući, ali problem je one populacije koja neće biti njih u proseku, možda ima negde oko 2% među građana. Mislite, oni koji su kod kuće ne čuju nikakvu poruku. Jeste imali reakcije neprimerene dece? Nakon što se ovo desi, ima ih još uvek. I juče, i evo, od jutros nema. Ja čitam da ta deca traže pažnju. Traže pažnju na neprimeren način. Šta naša zajednica treba da uradi? Ok, tamo Centar za socijalni rad, da se uoči takvo ponašanje, treba da reaguje, da vidi da li postoji problemi u porodici, da li se u toj porodici razgovara. Na koji način može tom detetu da se pomogne? A ne da mi hapsimo sada odmah nakon što neko neprimereno reaguje, ne zbog toga što mislim da je to poželjno ponašanje, nego zato što to su deca koja očigledno nisu naučena da razlikuju dobro od zla i ne mogu da prosto sažmu emocije i ostalo. Kada je reč o tim copycat slučajevima, dakle, mi smo prva 3 dana pričali i maltene svaki slučaj imenovali u medijima. U ovom gradu se desilo to, u ovoj školi i tako dalje. Međutim, toga je sve više i nekako mi se čini da te vesti sada padaju u drugi plan. Evo, iz Užica nam stiže jutro vest da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi saslušali 2 učenika jedne srednje škole u Požegi uzrasta 16 i 17 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo izazivanje panike i nereda.
Dakle, 16-godišnji učenik prvog razreda te škole se sumnjiči da je u ponedeljak snimao sebe i uživo emitovao snimak uz poruku da će pobiti učenike škole. 17-godišnji učenik se sumnjiči da je snimao sebe i emitovao uživno snimak na kome simulira da je da puca u decu. Policija je oduzela oružje, to se dodaje u saopštenju od roditelja 17-godišnjeg učenika. Dakle, nestaje ovo. Pa naravno da nestaje i neće da stane tako lako i neće da stane zbog ovih hapšenja kojima smo do sad pričali. Znači, to je... Neće, jel? Pa neće, pa to je rad sa posledicama, a ne radi se tako na gašenju uzroka. Ali cijela situacija, ovo sve što se događa, pokazuje veliku nezrelost i našeg medijskog prostora i naše kao društvene kontrole svega toga. Znate, ja ne mogu da budem zadovoljan sa situacijom u kome se sada ozbiljno kritikuju medije, tako da nisu ispunili svoju osnovnu ulogu zbog senzacionalizma, zbog profita, čega god hoćete. Ali onda na drugoj strani, kad se zapitam a kakva je situacija sa tim medijima, dođem do zaključka da su oni danas privezak jednog ministarstva. I naravno da ne može da postoji taj društveni uticaj kakav bi trebao da bude. Lako je reći ugasite neke televizije, uzeti im frekvencije. Znate, ne može na taj način da se rešava problem kao sekirom, da osjećate to i kajete, e sad imamo novu situaciju, ko vam garantuje da sutra neće se pojave novi, možda još gori medij. To se uvijek tako i događa. A situacija sa našom izvršnom vlašću je također veoma problematična. U kom smislu? U problematičnom smislu što i kad je vlada formirana nisam imao nikakva lepa očekivanja, zato što se tu pojavljuju neki ljudi, ja sam ih možda malo kolokvijalno nazvao ministri opšte prakse koji idu sa pozicije na poziciju i čiji rezultati ne garantuju da će u nekom novom sektoru da budu opet genijalni kao što su bili u onom prošlom. Dakle, ako želite da imate izvršnu vlast koja je dobra, znači mora da budu tu najbolji ljudi, apsolutno integriteta u svakom pogledu, za koje trebate da budete ponosni što su ministri koji mogu da pomognu da se problemi promptno rešavaju. Ova vlada, i kad je formirana, meni to nije garantovalo i zato uopšte me i ne čudi što imate takozvane ćutologe ili ove koji se bave propagandom, a ne rešavaju svoje poslove. Znači, ne možemo da izbegnemo odgovornost. Mi smo glasali ili imali smo priliku da glasamo. Izabrali smo to što je pobedilo ili izabrano je to što je pobedilo. I naravno da onda tu kreće kreiranje ili kadriranje na način koji je neprihvatljiv, zato što nisu znanje, sposobnosti i rezultati rada nisu osnovni kriterijumi, nego su na delu... A koga očekujete od ministara? Dakle, da vam kažem nešto, može sada da se kritikuje ovo društvo, da se kritikuje Vučić, da pričamo s čime se slažemo, s čime se ne slažemo, ali mi se na svaku temu slažemo ili ne slažemo sa Vučićem. Mi se... ne slažemo ili slažemo sa, ne znam, Darijom Kisić Tepavčević, je li tako? Sad kažemo porodica. Mi pričamo ovde o porodici danima. Ministarka nije gostovala ni na jednoj televiziji. Evo, mi smo se dogovorili sa njom da dođe u četvrtak. Ja se nadam da će to biti, pošto nije mogla ranije. Dakle, hoću da vam kažem, Danica Grujičić ide i radi u medije, dakle, ta žena je stvarno, što kaže, već ovih 7 dana deluje kao da ne spava i ne unosi paniku i obaveštava i obilazi i povređene i ranjene i lekare, dakle, ona je na terenu, ali me interesuje zašto nemamo još ministara sa kojima možemo da se slažemo ili ne slažemo. Razumete? Potpuno se razume, ali zašto, na primjer, ministar unutrašnjih poslova se nije odmah pojavio na mjestu zločina u ovoj školi Vladislav Rimeker? Na Gašića, mislite? Nije ga bilo, pa on je ministar. Pa dobro, da, pa da kažemo... Nije ga bilo sve do popodnevnih časova. Znači, nismo ga vidjeli u ovim direktnim prenosima, znači, ovim svim bio je tako prvi čovjek Beogradske policije. Da li on također nije mogao? Pa nije imao važniji posao tog dana. Nije imao važniji posao tog dana, osim da dođe na lice mesta i da se pojavi u Beogradu. I da ne govorimo nakon nekim drugim slučajima koji su također veoma loši. Evo sad, da me pitamo koliko ima od formiranja vlade, već ima više od pola godine, ali tako? Od nekih starih imena,
Evo ja priznajem, bavim se tim poslom, ne znam imena svih ministara. I ne treba da ih znam ako oni dobro rade svoj posao. Ali ne rade dobro svoj posao. Neće baš biti da vi ne bi trebalo da znate imena ministara. Naravno, mislim, ali hoću da vam kažem, a zašto ne znam kako se zove premijer ili premijerka Danske? Zato što ljudi, znači država funkcioniše tamo na način da su oni vest samo kada su izbori. Ili kada se desi baš nešto mnogo važno u svijetu. Hoću da kažem, znači nepojavljivanje ne znači da loše rade svoj posao, ali imam utisak da kada sagledate ceo taj tim koji se zove tako vlada, da verovatno za ovo što su radili za posljednjih 7-8 mjeseci ne bi mogli da dobiju svi prelaznu ocenu. Zato se i stalno govori o toj nekoj rekonstrukciji, o nekim promjenama. Neću da licitiram sa imenima. Ali kažem, znači, ako ste znali da u vladu ulazi čovjek koji će možda da ruši njen kolektivni duh, imidž i da se javno izjasni kao neko ko zahteva sankcije da se uvedu u Rusiji, pa valjda je prvo trebalo to na vladi da se reši ili je on slobodan strelac ili je on bio neki čovjek koji je zadužen da napusti probni balon pa da vidi kako će da bude reakcija takve države. I šta se dogodilo posle svega? Ništa. Šta je njegova stranka rekla? Pa dobro, preispitat ćemo, mislim, ili tako, da vidimo. Šta nije to stav stranke, ovi koji su ga, čiji on, ili tako, direktno predstavnik u vladi, nisu se čak ni oglasili, mislim, pošto to ta koalicijona partner socijalističke partije. Hoću da kažem, znači, ima tu mnogo posla, zato mi uopšte ne čudi što se stalno navodi ta kao rekonstrukcija koja je na vidiku, ali ako se budu zadrali stari kriterijumi, stare formule ponašanja, uopšte nije važno koje će ime da dođe na neku poziciju. Ćete da dodate nešto na tu temu? Ja bih, zaista sad postoji kriza na nivou ministarstva obrazovanja, postavlja se pitanje ko će naslediti ovog ministra, zadatak je nezahvalan za bilo koga ko bi se našao na toj poziciji, osim, dakle, nekih novih izbora, rekonstrukcije vlade. Ja mislim da sad trenutno imamo najteži problem, a to je ko će voditi ministarstvo obrazovanja, zato što sad hteli to da priznaju ili ne, bilo ko, jednostavno sistem obrazovanja mora da se menja. To je zahtev koji je ogroman i koji je vrlo zahtevan i koji neće dati odmah pozitivne rezultate zato što nema instant rešenja. Tako da nisam sigurna u to ko će se uhvatiti u koštac, ko će biti dovoljno hrabar da se uhvati u koštac. Da li će to sad biti ponuda od strane koalicijonih partnera koji su bili... Pa to sam htela da vas pitam, jer to je ministarstvo godinama unazad, dakle... Vodi SPS, da. Dobio koalicijoni partner. To je evo ministarstva sile, a ovo ovde evo vama. Dakle, to je ministarstvo s kojim se onako trguje kao ministarstvom koje nije u A ligi. Tako ja barem doživljavam tu trgovinu. Formalno svi kažu sva su ministarstva jednako važna, ali ono što mi tačno znamo da to nije tako. Apsolutno nije tako. Naravno da iznad svih naravno treba da bude ministarstvo financija, oni zaista se bave ozbiljnim zadatkom. Kad kažem da bi trebao da postoji neka razlika, da kažem, u nekoj vrednosti između samih ministarstva, ali reći da je ministarstvo obrazovanja manje vredno od ministarstva odbrane je, evo, mislim... Ovo su posljedice. Ovo su posljedice takvih odluka. Da, i ono što će stvarno biti pitanje svih pitanja, da li je to personalno rešenje u stvari sad i najvažnije rešenje? Nije personalno rešenje. Veoma je važno dati, naći naravno dobro personalno rešenje, ali i dati odrešene ruke nekome ko je voljan, da je taj jedan zastareli, okoštali sistem i budžet, naravno, zato što ne možete vi da napravite plan bez budžeta, bez radnih grupa, bez dobrih stručnjaka koje možete da platite i tako dalje. Znači, ne možete od ništa da napravite nešto. Mislim, možemo embargo kolač da napravimo, ali želimo da jedemo embargo kolač. Ja ne želim. Ja želim da moja deca jedu saher tortu i mislim, banalizujem ovo, ali zaista želim da neko da osobi koja će voditi ministarstvo obrazovanja, ali i druga ministarstva. Dakle, kontrolu rada vlade treba da sprovodi Skupština. Ali pre nego što to dođe do Skupštine, predsednika, odnosno predsednica u ovom trenutku vlade treba da vodi računa o tome šta rade ministri. Ako ti ministri idu okolo i samo pričaju o Aleksandru Vučiću, a njihovih rezultata nema, ti rezultati ih stignu.
Danas nas je stiglo ovo, sutra može da nas stigne nešto sasvim drugo. Jednostavno mislim da taj mindset na nivou ljudi koji prihvataju se obaveze na nivou izvršne vlasti mora da se promeni. Ja sam, evo, juče sam gostovala na jednoj televiziji pa su me pitali kako je moguće da, ne znam, svi ministri nisu se pojavili da polože cveće i da zapale sveće i upišu su knjigu u žalosti. I onda sam se onako zapitala, zato što sam ovih dana se pomalo isključila, da kažem, iz tog sadržaja i prokomentarisala sam da to nije primereno. Međutim, Dubravka Đedović se našla tamo sa celom svojom porodicom i decom. Znači, ne možemo reći da su svi u vladi isti. Bilo bi potpuno nekorektno i bilo bi nefer reći. Hajde da vidimo koji su to dobri primjeri rada u našim ministarstvima. Ne ističem sad nju, ja zaista ne bavim se energetikom, bila bih nefer da komentarišem njen resor, ali hoću da kažem da nije tačno da nisu baš došli svi i nije tačno da svi imaju isti odnos prema svom poslu koji obavljaju. Poltronima nije mesto na izvršnim mestima. Njih mogu da zadovolje i sasvim neke druge funkcije, ja sam u to sigurna, i da mogu da nastave da rade to što rade. Na kraju kraja nisam 100% sigurna ni da jedan Aleksandar Vučić toliko baš od njih očekuje taj nivo poltronstva. Nekako je degutantno ponekad kad čitate, znate, 21. vek, on je sada zaista jedan državnik koji je prepoznat na nivou Evropske unije, Evropskog parlamenta, sa uvažavanjem u prilaze mnogi svetski lideri. Da li njemu zaista treba taj nivo ljigavog poltronstva? Ja to moram tako da nazovem. Znači, nema potrebe za tim. Niti verujem da on duboko u duši tako nešto očekuje, niti misli da su ti ljudi mnogo više vredni, da zavređuju njegovo poštovanje na kraju krajeva. Dakle, naši ministri stvarno moraju da osjećaju odgovornost na svom mestu. Ne samo ministri, narodni poslanici, vi u medijima, ja kao evo sad danas predstavnica civilne organizacije civilnog društva. Znači, svi mi moramo da se osjećamo dovoljno odgovorno sa pozicije na kojoj se nalazimo. To vodi ka boljem društvu. Da. I tako kad kažete, imala bih mnogo podpitanja za vas. Da. Pa znate zašto? Zato što uopšte mi nije jasno šta hoćete da kažete. A sad ću vam kažem zašto. Dakle, jel su okej oni koji se ne oglašavaju javno, nego rade nešto tajno, a iz srca i suštinski rade posao, a mi to ni kao mediji ne znamo? Šta hoćete, na čemu potencirate? Dakle, ko je od ministara, ko je iz vlade otišao da se upiše u knjigu žalosti? Ja sam, evo, slučajno sam videla Dubravka Đedović. Stvarno nisam išla redom sada, kažem. Dubravku Đedović smo videli na društvenim mrežama. Da, i nisam pratila druge ministre, moram da kažem, da budem iskrena. Možda je neko otišao u tajnosti da to nije predstavio javnosti, da kažem, to takođe postoji kao opcija. Pa ništa oni ne rade tajno, da se odmah razumemo. Ne znamo. Dakle, ni Dubravka Đedović nije uradila tajno, nego je to postavljeno na društvo mreža. Odmah se emotivno iznerviram zato što je zaista tema jako te... Ona je otišla kao majka, ona je otišla kao žena koja osjeća odgovornost da postoji neki problem u ovom društvu. Dakle, nemojte me... molim vas razumeti pogrešno, zato što to je jedna poruka koja, i trebalo je takvih poruka da bude više. Zašto se danas sa oduševljenjem gleda na Danicu Grujičić, koliko god ja recimo nemam neke stavove identične sa njenim? Zato što je ona izašla smirenim tonom, zato što je tu, zato što govori tiho, zato što nema senzacionalizma u njenim nastupima, zato što se ponaša primereno ovoj situaciji. Primereno se ponaša i ona. Pritom je dostupna i medijima, i javnosti, i građanima. Ostavlja utisak, možda ona čak i nije to sve, ja to ne znam, ali ostavlja utisak da je takva, a za ta javna pojavljivanja koja treba da se tenzije u društvu smanjuju, da umire građane, ona je zaista bila jedan dobar kandidat. Mi smo imali za sebe jednu kriznu situaciju, imamo je, evo, bukvalno u ovim danima žalosti prestala, to je korona. Dakle, pod stresom smo svi zbog raznih uzroka. Nije samo vlast kriva zbog toga što je u društvu ovakva tenzija. Znači, prosto je rat u Ukrajini je započeo. Korona je trajala nekoliko godina. Deca su se školovala online. To su sve izazovi koje ja ne bih poželala apsolutno nikome da se nosi sa njima. Kada ste pomenuli Danicu Grujičić, ona je gostovala na jednoj drugoj televiziji ovoga jutra i ona kaže, dani žalosti su prošli, ali hajde da toj deci počnemo da pričamo o lepšim stvarima. A u stvari je centralna vest koja je izašla iz tog gostovanja da je na dečiju kliniku za neuropsihijatriju juče primljeno 4 dece, jer je 2 imalo ideju da je trebalo da se ubiju, a 2 da nekoga treba da ubiju.
što je rekla ministarka zdravlja. Deca su osetila da nešto nije u redu, osetili su to i roditelji. Ta deca su zahtevala da ostanu u bolnici i zato, kaže ministarka Grujičić, pozivam sve roditelje i decu da kogod da ima problem, okrene broj telefona koji treba. Ja se slažem da u školama treba da budu policajci, a ne mogu oni da zaustave strah. Tu su neophodni pedagozi, psiholozi, neophodno je da se priča. I to je poruka možda kojom treba i da završimo. Kada se bude pričalo, onda će biti više i empatije. I nekoliko gostiju u prethodnih nekoliko dana u ovom programu rekalo je, pa znate šta, negde postoji u Evropi predmet empatija. Da, dakle, to smo mi izašli sa tim predlogom. Uh-huh. Mi smo kao udruženje Mame su zakon izašli sa predlogom da se predmet, to postoji u Danskoj, on se sluša jednom nedeljno, tako je. Dobro. Postoji u nekim drugim državama koje imaju, da kažem, ozbiljno dobar sistem obrazovanja, kao što recimo Finska. Drugačiji program, ali postoji usmereni ka tome da se sprečava vršnjačko nasilje, da se uvede jedan ovakav ozbiljan predmet. O tom programu, predmet. Kiva programu, ćemo ovoga jutra da pričamo. Tako je, to je jedan od, ali to je, da kažem, jedan program koji otprilike je ograničen. Boljim na svetu. Tako je. Ali imate u sistemu obrazovanja inkorporiranu u redovnu nastavu jedan sat nedeljno da deca slušaju. Ja sam imala kontakt sa ženom iz Danske čije deca tamo pohađaju nastavu. I koji razgovaraju na časovima. To, i zato što i tamo postoji verovatno problem da neki ne razgovaraju u kući. A kod nas je taj problem izuzetno izražen. Izuzetno i još uvijek je stigma da vi razgovarate sa roditeljima o nekim tabu temama. To je način kako se menja. Mnogo ima predloga i mnogo toga o čemu bi trebalo da odlučujemo u narednom periodu. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Hvala.